А что ты с ним? А то чулач. Шта ću? Raspravljati. Neš po mome, neš nikako. Jebi. Draži reality i ljudi i meni stvara tenziju. Meni može ovdje biti jako lagano. Ideš, jes luks. Ne, jeo sam malo prije, znam što je bilo pauze. Hoćemo zapaliti? Hoću da legam, mogu se. A ja? Svidla kutiju frišku kako je s